Dobro jutro gledaocima televizije Stara Pazova i kolegi voditelju Danetu. Evo, da započnemo ovaj naš susret, ja ću za početak jednu pesmu iz svoje nove knjige. Reč je o knjizi Flore i fauni. Pesma je posvećena bosiljku. Puna soba mirisa od struka bosiljka. Nema voljenijeg cveta od tog mislođina. Sejemo ga po baštama i saksijama da je uvek uz nas, jer nam je rod rođeni. Kada se rodimo, stave nam pod glavicu stručak, kad u školu pođemo, nađe se u đačkoj torbi. Kad u vojsku krenemo, ide sa nama i malo bosioka. Kad kuću gradimo, kada se ženimo, kad decu krštavamo, kad slavu slavimo, kada se spremamo na put u beskonačne vekove, tu je i bosiljak. To je, kažu, cveće carsko, ali i naše prvo i poslednje. Petar Žebeljan, poštovani gledalci, moj vaš gost, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli, kažu kolege, novinar, pisac i vinogradar. Tačno, da. Sve zajedno. Pa tako vi ste tri u jedan. Da, tako se da, dogodilo nekako da... Ja sam književno studirao, radio sam u Radio Beogradu kao novinar, mahom u obrazovnim, kulturnim, dečijim, dokumentarnim emisijama. A na selu sam, u Perlezu, u Banatu. Posle roditelja mojih ostala mi je kuća, vinograd, voćnjak, zemlja i tako. Tako da ja, dok ima snage u meni, pokušavam da to držim onako kako bi trebalo, kako valja. Za moje unuke, za moju decu i za prijatelje svoje. Hoće biti ove godine vina i rakije? Ako Bog da, bit će, kao što se prošle godine nije dogodilo da nije bilo grožđa i mnoga voća su postradala, a ove godine, kako izgleda, bit će nešto, da. Napisali ste oko 8. Tako, da. Knjiga, evo čuli smo i jednu iz koje knjige smo to čuli? To je iz Flore i fauni. Flore i fauni su knjiga o bilju i životinjama, mali razgovornik o svemu tome, gde sam ja pokušao da uspostavim tu neku relaciju između tog sveta, biljnog i životinskog, i nas ljudi. Zato što mislim da mi živimo u jednoj divnoj simbiozi, dopunjujemo se, korisni smo jedni drugima i to je taj nekakav suživot koji je stvoritelj naš upriličio da živimo na ovom zemljenom šaru. Da li pesme nastaju u Perlezu ili do Perleza kada putujete ili kada ste u autu? Ne, kada ste inspirativni? Ne. Pa, moguće i u Perlezu i u Beogradu i... Naprimjer, one ranije knjige, ja sam pisao sedeći u autobusu. Stanovao sam dosta daleko na periferiji Beograda, tako da mi je bilo potrebno ceo sat da stignem do radnog mesta i onda sam sedeći u autobusu ispisivao neke priče i tako neke druge tekstove. Ove pesme sada sam pisao onako kad naiđe nekakav trenutak raspoloženja, da ne kažem inspiracije. Sedem pa zapišem jednu, pa potom se dogodi druga, treća i tako dalje. Ne istog dana, naravno. I tako se to nakupi. I ova knjiga Flore i fauni ima jednu, kažem, čudnu arhitektoniku, organizaciju. Ja sam to tako namislio da posvetim 30 pesama biljkama i 30 pesama životinjama. Na početku se nalazi predislovna pesma, kako sam je ja nazvao, to je tako nekako uvodna pesma, jedna stara reč, predislovije, znači uvod u tim starim knjigama iz 18. 19. veka. A potom na kraju jedna epiloška pesma koja zatvara ceo taj krug i tu su znači te 30 tih pesama jednih, 30 drugih. I na kraju sam dodao jedan mali dodatak, manje poznate reči. Naime, ja kad pišem, ja, bar tako mi je osjećanje jezičko, a i osjećam potrebu da to unesem u svoju literaturu, trudim se da biranim rečima
čak i arhaičnim, nekada zaboravljenim, zatomljenim rečima dam novi nekakav život, da ih vratim u naš opticaj, zato što smatram da je to dragoceno, da je to važno, da se na taj način jezik uspostavlja relaciju sa onim što je nekada bilo, kako se nekada govorilo. I danas, kada smo preplavljeni anglicizmima, germanizmima i ne znam kojim sve drugim rečima, treba nekako taj naš jezički fond, naše reči koje su dragocene, lepe, zvučne, neobične, treba da se vrate u naš jezik i ovaj kolokvijalni govor, a pogotovo u književnosti. Tako sam, kažem, dodao i taj jedan mali deo, dodatak za ovu, uz ovu knjigu. Hoćemo da čujemo? Još jednu pesmu? Možemo da čujemo, da, evo. Evo jedna pesma o ovci, ovcama. Niko nije srećniji od ovce dok doji jagnje. To se belodano vidi po brižnom pogledu i nežnom gurkanju gubicom malog halapljivca ka nabreklom vimenu. Ako se u velikom stadu dogodi da se jagnje zaigra i udalji, odmah će prepoznati tužno blejanje i potrčati da zabrinutu majku uteši. Koliko je bolan dan kada jagnješce od sise odbiju i od majke odljuče, prepoznaje se to po tužnom dugom oglašavanju razdvojenih. Neće proći mnogo vremena, ovca i jagnje će zaboraviti snažnu sponu koja ih je vezivala i utopit će se u stado. Često će se susretati, ali nikada više neće ponovo bljesnuti ona nežnost brižne majke i radost njenog čeda dok veselo za njom skakuće. Petri, imali šanse da napravite promociju u Staroj Pazovi ili okolini, jeste razmišljali? Pa može, da, što da ne, može. Lepo da se gledalci upoznaju. Da. Kako da re, da, može, samo neko bi to trebalo da organizuje. Ja ne poznajem ljude ovde, ne poznajem institucije. Može, evo, vi imate moj telefon, pa javite se, ja ću doći svakako. Hvala što ste bili gostitelji programa. Želimo pre svega dobro zdravlje i dalje dođite. Ja bih još nešto, pošto sam ja poneo nekoliko knjiga, znam da postoje i u Staroj Pazovi ljubitelji poezije, pa sam namerio da te knjige poklonimo nekim od... Ja ću se gledalci, inače se stalno javljaju. Znaju oni da su knjige za poklon. Dobro. Hvala lepo, srećan put i dođite mi opet. Svakako da, prijatno.